Ali moj, pusti nas bre, dejte da sednemo. Nije mi prirodno, ja, bat. Znam se ja legnem između Marine i Zoke. Znam se sad ode rodni, legne između, ne znam, Marine i Zorice. Legne ovako preko njih. Gde ima to, ljubite, brat. Ma se je bavati. Nema, ali celo jutro negativno zrač. Ti isto ko brata, jutro si isto ko Anu. I ti uzdo da mi pričaš nešto. Dobro, ali ja ti kažem za tebe. Pa je ti kaži za sebe. Ja ti radim da sam budu na pit. Nima, ali nego juče je našao. A šta hoćeš ti, Đoka, sa TikToka? Šta hoćeš od mene? A što ja džubre? Pa šta je došlo? Pa što si došlo kod mene? Vuka mi je, 24 sata te slušam kako vređaš ljude. Šta uradila kurva? Pritom se vadiš na pravoslavlje, vadiš se s neki patnije halacovek, a izađa sve ljude, zračaš negativno me negativno. Što ja volim ženu zelenu. Evo, mogu da pevam. Pevaj! A sada krivi, krivi! Ali vidiš koliko si negativno nabrije, koliko imaš negativne energije. To je jako loše. Šta ti je? Ma šta ti je? Nemoj neco, nemoj neco, ustraćeš se. Ti si taj, neće se sredniti, ti si taj koji se vadi na... Ma šta ti je, bre? Na zdravlje, na pravoslavlje, na porodicu, na sve to, a ti uporno gaziš po svemu tome sa svojim ponašanjem. Nisam. Ako si gladan, nisi sam svoj. Strašno. Nemoj da se nerviraš. Pa nije, ne nerviram se, nego mi ti skačeš po moždanim vijukama 24 sata. Idi stuci neku devojku ili burazera. Neću da istuču neku devojku. Ma vidim. Čuti ti svojim rečima si toliko zatrovan da je to nemoguće. Da. Širiš negativnu energiju 24/7. Pa da. Konstantno u reality modu. Majke mi. Jel možeš nekad da se ponašaš normalno? Pa šta? Nije sve svađa i nije sve... Nije sve pederluk i zelena glava. Pa kakve veze ima? Pa kakve veze ima? Pa šta? Eto, ti vređaš, ja tebe ne vređam. Ja ti kažem da si zatrovan, čovječe, zatrovan. Vidi se, ko je zatrovan? Ti si zatrovan. Pa vidi se. Propagiraš ovde neke moralne vrednosti, izrađa sve ljude, sve su ti kurve, pederi, nemoralni, ljudska masa, polusvet. Ajde. A ti si sve to. Ajde. Ti si sve to. Jeste. Pa jeste. Jeste, ali nisam Đoka sa TikToka. Ma nema veze, ja sam Đoka sa TikToka, ali nisam kvaran, brate, ubi koliko si negdje. Evo ga, zeleni Đoka sa TikToka. 24 sata, čoveče, melješ, vređaš, skrnaviš. Ti si čovjek koji se vadi da si vernik, a ti si skrnavio za 24 sata sve to. Ma čoveče, idi čoveče. Ma idi. Idi čoveče. Pozdrav za moga druga Boru. Evo ti, drugarice. Pozdrav za Boru. Evo ti, evo. Evo, idi ovo za Slavu. Korobni hud. Pa dobro, pusti je. Pusti je, ti je vređaš 24/7. Šta? A posle ćeš da ideš i da jedeš to što je ona dobila. Ko, kod nje? Ako dobije nešto. Neće dobiti ništa. Nema kod nje ništa. Da. Nije, ne sekiram se, nego... Eto vidi se. Čoveka izvire zlo. I u Kerima. Ti se moliš Kerimu. Onda vređaš Miljanu, što je vođa. Što je? Narkoman kao ono. Čestito joj. Šta? Čestito joj. Pajdomanka, narkomanka i sve to. Ko? Ti kaže za nju. Ma ko kaže? Ti kažeš. Pa to je strasno. Pa strašno je. Strasno. Ako je crveno sklovo, onda ti kao veni to ne bi trebao da pričaš. Ako je zelena glava? Pa šta ako je zelena glava? Šta ćemo zelena glava? Nije nego ste vi primitivni. Biće i crvena, i bela, i roze, i u svim mogućim bojama će biti. Ti ne možeš takav u crkvu da uđeš? Ja mogu da uđem takav u crkvu. S tom glavom ne možeš. Ja mogu da uđem. Stavit ću kapu i ući ću. Ne možeš s kapom. Konju s kapom tek ne možeš u crkvu da uđeš. Možeš da uđeš. Ne možeš s kapom u crkvu. A gde to piše? Pa ne možeš s kapom u crkvu. Stavit ću maramu. Pa maramu stavi. Maramu možeš da staviš. Stavi maramu. Idi stavi maramu. Hajde. Maramicu bojelila, ti si dušu oblačila. Žaba se gledaš, na svakom ogledalu si debeo. Ali ja znam da sam debeo. A glup? Ali ti si zao koliko ti je veliki nos. A glup? Nisam glup. Jesi glup. Ti si zao. A glup? Ali ti si zao. A ti si Đoka sa TikToka. Žabe što si pametan kad si zao. Žabe što si jako si kvaran i jako namazan. Zeleni Đoka. Dobro, jesi. Sa TikToka. Važi. Ti meni reći na osnovu fizičkog izgleda, a ja iznosim činjenice. Ne, zeleni Đoka. Važi. Ne, Đoka. Ja iznosim činjenice, a ti vređaš. Činjenica da si ti zeleni, da si Đoka sa TikToka. A činjenica da se ti praviš da si porodicom čovjeka, u stvari si kurac na bicijeku. Jesam, a si ti Đoka. Ajde, beži. Sa TikToka. Skrnaviš sve sveto što imaš. Ajmo. Ništa ti nije sveto i na današnji dan. Dobar dan. I samo gledaj sa kim će da se svađaš. Pa ko je došao da se svađa sa mnom? Zato što mi je muka da te slušam kako 24/7 vređaš ljudi i ponižavaš ovde. Ti si poniženje kad se vidiš u ogledalo. Pomeri se s ogledala, nećeš se nervirat. Tvoje, bro. Šta ćeš na ogledalu? Sedeš se s ogledala i samo se nerviraš. Imaš poklon, dajem ti duks, pa ja sam ga iznosio. Gledaj u zid. Čoveče, tebe će srčka da opali, evo kunem. Šta si radio? Tebe će srčka da opali. Koga? Tebe.
Što? Zato što si toliko pun zlobe, toliko skače srčano na sve kao da su ti ozbiljne životne teme, pritom vređaš ljude za džabe ovde koji te diraju, koji te ne diraju i onda ti ništa nije sveto. Dobro. Na današnji dan. Važi. Ma beži. Ti si pravoslavac ali u kurcu? Dobro. E. Ja sam ciganin. Ja jesam, hvala Bogu. Ja jesam. Ja jesam, ali na današnji dan ne vređam nikoga. Nisam... A ti vređaš konstantno 24 sata, 7, gleda se tiče da ide da se svađa. Sam jebote on. Na silu ideš da se svađa s ljudima. Bolestan. Bolestan. Ma došao on šaj, šta je danas? Ja došao da te učutim. Ja sedim, onda što ja me učuti. Ja došao da te učutim, jer niko ne može kako da te slušati. Kako možeš ti da me učutiš? Niko ne može da te slušati. Kako ćeš ti da me učutiš? Pa niko ne može da te sluša. Pa kako ćeš ti? Zato što si odvratan, pa kusi iz zlobe. Prosto kad progovoriš kao da ima zmije, a ne jezi. Jeste. Tacno. Strašno. Tacno. Pa vidiš da ne on došao pokvari slavu. Zeleni bezbožnik, bludnik, razvratnik došao da... Ja nisam ni bludnik, ni razvratnik. Yes. Ja sam samo drugačiji od cikla. Ne, nego si razvratnik. Pa po čemu? Ti si razvratnik. Pa ti si razvratnik. Tučeš devojke. Ja tučem devojke. Tučeš brata. Važi. Na krstu slavu si tukao brata. Važi. Eto, dosta. A šta si ti radio? Ništa. Ovdje izvređao sve žive, popišao se po svima na krstu slavu. Eto. Znam te bilo. A ti si tukao brata na krstu slavu. Ma beži be. I tukao si devojku. I više me je, više me i sramota da pričam sa tobom. I treba te bude sramota. Sramota me da pričam sa tobom. Sramota i treba te bude. Idi kvazi, sramota. Kvazi pravoslavac, ali u kurcu. Vrati se. Kvazi pravoslavac, ali u kurcu. Eto, psuješ. Oh, nije zbog nje, nego zbog svih. Znači, zatruva, vređa Miljanu, vređa nju, vređa Maju, vređa sve. Samo gleda s kim će da se svađa. Više mi je muka od njega. Jebote život. Zamisli debila. Sad...